mouse, cause I'm an albatross. И pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip na mom kanalu. S vama je Nemanja i u današnjem klipu ćemo odigrat ćemo jedno dve partije. Znači, evo, stigo je ovaj Exutioner. Znači, on nešto baca sekiru kao bumerang. Tako da, pa, imam 19.000 golda, čekam ovaj, čekam chest. Ovaj epic chest. Da imamo da ga dobijemo. Znači, uglavnom su ga neki dobijali u crown chestu, tako da idemo mi odmah da ne dužimo mnogo. I evo nas u prvoj partiji. Znači, evo nas u prvoj partiji, neki lol. Oh, shit. Ovako. Neki opasan lik ovo je. Boga mi iskidao mi kulu. Hoćemo mi ovako njega da ga malo prevaspitamo. Dobro, ono, nismo mnogo nešto skinuli, ali slično kao što je on nama, malo više smo mu skinuli. Ali dobro, čekamo njegovog hoga. Možda ćemo čak i da napadnemo. Ajmo da napadnemo. Oh shit. Oh shit, sine, shit. Shit. Level 10 barbarian. Fuck. Sine, tu će kula da mi padne vrlo, vrlo lagano. Ali i njemu je pala. Da ti ga pičko. Znači, i njemu je, opa, hogiću mali. Tako da, nema hit, dobro. Sreća, hog nije imao hit. Ima elitne barbarijane level 10. Fuck. Što će dosta da nas jebe. Ma da probat ćemo i tako, da odigramo, šta ćemo. Šta je ovo, kirija, fuck. Ovako, prvo da se rešim, da nema nešto letit će. Znao sam da ih ima njih. Znači, bukvalno sam predvideo da ih ima. A sad ima hoga 1000%. 100% ima hoga. Znao sam. Tako. Nećeš ti kulu. Mamicu ti tvoja. Mozao kiriju ovako. Ovdje za hoga. Tako. Istopi ga. Ne, bravo. Fuck. Idemo mi ovako. Ja znam da mi idemo ovako najbolje. Puh. Molim te, ubije. Udari. To sine, znači sad, šta nam treba? Ovako. Znači, možemo i mi vrlo, vrlo lagano da izgubimo. To, znači evo ga, 3-0. 3-0 smo pobedili, ovo 4 minuta klip. Posle treba duže da se uploada, tako da, golden chest. Ne znam da li odigram još jednu. Da, odigrat ću još jednu, ajde. Odigrat ćemo još jednu. Da vidimo šta ćemo sada da uradimo. Znači, samo ne smije epizoda da bude predugačka, zato što ono, posle, dok se uploada, tako da idemo mi standardnim napadom, mada, da. Da. Mora i neka budala da imaju ovaj tower.
Не сме да стигне до куле. Ако стигне до куле, то е... Вещица ми оде. Вещица оде... Сигурно ми да спремо стреле. Шта ние ни закачи около. Буквално. Чекамо. Има сигурно. Да. Mi ćemo ih barberijane lagano da rešimo. I to neće ni da taknu. Ono, što da ne napašću? Napašću, što da ne? Što da ne napadne? Kad bi se zakačio prvo na balon, jo. Uf, balon nosi 3 hita. Sreća, ali dosta je. Dosta. Ima ništa letiće. Čak mi je skinuo i više s ovim balonom. Stvarno zeznuto. Dobar dek sam. Mnogo je skup. Nekako mnogo skup dek. Ali ono. To će volio da skine sine. Ovog govnara. Oće valjda mu jebe mater. Koga ne skine. To sine sruši kulu. Sinak. Roket. Bum. Uzemi kulu. Pička mala. Malena. To ćemo ovdje zove. Barberijane. To. Da, nisam ni trebao to. Idemo ovako. Ovako. Balon. To, brate, to, sinak. Naravno da ću odmah tu da stavim bombu. Nisam lud, ja. Nisam lud i glup. Uff, zajebao nas je. Žešće nas je zeznuo. Sad neće može da pobegnemo. Iz bombe. Sve mi ovdje uništi. Ovako. Pa idemo ovako. Pa idemo ovako. Pa idemo ovako. Pa ćemo ovako. Pa ćemo ovdje ovako. Uff, ne opet on. Što opet njega? Znači, od svih trupa on opet njega. Džine. Joj. Joj. Možda i uspijem, ali samo ako si zakači ovaj... No, a ništa. A koliko? U 8 minuta. Raketu debaća, tip. Ništa. Ovo je nerešeno. Joj. Nerešeno. I onda imamo ovako. Da napišemo. Poz za jet. Da imamo da li će da se javi neko. Znači, evo, kao što vidite, The Balkan jet smo. Znači, tu je Leon. Leon Crow Gamer. Znači, evo ga Leon. Leon Crow Gamer. Znači, evo ga tu. Lider klana. Znači, veliki pozdrav za njega i to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Vidimo se u sljedećem klipu i poz.